Priprema se skoro dve godine. Priprema se prvi sastanak mreže, internacionalne mreže Mišelinovih gradova. Po broju učesnika i po zemljama zaista je odlično biti na to mesto. Dakle, iz celog sveta će biti učesnici, iz Južne Amerike, Amerike, iz Azije, iz Rusije, iz Evrope će biti gradovi, iz Nemačke i Pirot među njima. Pričat će se o tome kako Mišelin u tim gradovima utiče na život, ali pričat će se o tipično gradskim problemima, o urbanim problemima, o problemima mobilnosti, o problemima bezbednosti, saobraćaja itd. itd. Ali najvažnije za mene je to što ćemo biti na jednom mestu gradonačelnici, ne svih, nego onih koji su se prijavili, a nije se mali broj prijavio, gradova u kojima Mišelin posluje i razmenit ćemo i iskustva i informacije i zaista je dobra ideja da se napravi ta internacionalna mreža Mišelinovih gradova koja sutra može da vam pomogne u raznim drugim stvarima. U pronalaženju novog investitora, u nekim stvarima da se zbratimite sa tim gradovima, u razmeni iskustava, u šta god, u zajedničkim projektima prema Evropskoj uniji itd. Dakle, Pirot se zbog Mišelina pozicionira i na karti sveta, mogu slobodno reći, bolje nego mnogi drugi gradovi u Srbiji. Mnogi drugi gradovi u Srbiji nemaju tu priliku.